Dragi gledalci, i ove subote vam predstavljamo knjige o kojima se priča i večeras sa nama ispred izdavačke kuće Laguna pisac Aleksandar Ilić. Aleksandar, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala. Evo, drago mi je što ćemo večeras pričati o jednoj od najnovijih izdanja izdavačke kuće Laguna, Deep Web i Budi voda i naravno vaš roman PR. Ja bih nekako krenula od vašeg romana. Čini mi se da malo pre početka emisije smo pričali traži se, vole ljudi da vidi šta je to i kada govorimo o internetu i opšte o... Pa jeste, nekako knjiga je, bez obzira što je objavljena pre godinu dana, i dalje živi i dalje postoji interesovanje čitalaca za knjigu, tako da s te strane kao autoru knjige mi je drago. Jeste. Hoćemo malo, eto, da spomenemo gledalcima koji nisu, vi ste i gostovali već kada je izašla, tako, knjiga. O čemu se radi? Pa, PR je roman, radnja je smeštena u jednu beogradsku PR agenciju. U osnovi radnja je jedan ljubavni trougao i internet i društvene mreže imaju znatan udeo u radnji, tako da je to jedna savremena priča o ljubavi i o internetu, društvenim mrežama, o našim navikama, novim navikama koje su nastale pojavom interneta i o tome, ne znam, recimo kako su te neke stare navike i obrasci ponašanja i komuniciranja dobili neko svoje novo mesto i funkciju u tom nekom digitalnom okruženju. Da. A jeste pisali o tome koliko, naravno, i internet ima i svoje neke negativne strane? Pa naravno, kako da ne. Tako da trudio sam se da imam kritički stav prema svemu tome, u smislu nepristrasan, tako da, da, bavio sam se i time. Da, pa to je nekako, prosto te društvene mreže, ne možemo bez njih, tako je, jednostavno, tako funkcioniš. Jeste, da, ne možemo bez njih, a teško nam je i sa njima. I sa njima, jeste, to ste pravi, zato preporučujemo vaš roman PR. Budi voda, osnove dinamičkih komunikacija i 7 smrtnih komunikacijskih grehova. Da, to je... Tako, nešto novo. Da, to je jedno od novijih Laguninih izdanja, autor je Igor Arih. On je jedan slovenački marketinški stručnjak, poznat i u regionu, ne samo u Sloveniji. On ima svoju marketinšku agenciju, sada je napisao i knjigu. Ono po čemu je on poznat i o čemu piše u svojoj knjizi, to je neki nekonvencionalni pristup marketingu, advertisingu, PR-u, gde on nudi alternativnu, zapravo ne alternativnu, nego nov pristup marketingu. Ukratko, recimo, taj tradicionalni marketing ide na to da targetira što veći broj ljudi, dok je Igorova strategija obrnuta, on ide na to da samo kampanju započne tako što će izabrati jednog, tako da kažemo, čoveka koji će onda dalje tu priču da proširi. I on to poredi sa, recimo, nekim planinskim potokom koji krene od nekog izvora, da bi na kraju to preraslo u neku ogromnu reku koja se na kraju uliva u okean. Prilike, to je neka i njegova strategija u marketingu. Da, eto, zanimljivo, pogotovo ono koje zanima marketing. Deep, jel da? Da, ne može, mislim, nije samo namenjena marketinškim stručnjacima ili ljudima koje to zanima. Može biti, može se primenjivati u svakodnevnom životu, u hiljadu nekih situacija, gde god je komunikacija neophodna, a gotovo da ne postoji oblast ljudskog delovanja gde komunikacija nije zastupljena, naročito ako na poslu imate, ako imate takav posao gde je neophodno da mnogo komunicirate i pričate s ljudima, onda je ta knjiga idealno pomoćno sredstvo za olakšavanje i života i poboljšanje tesla. Tako je, da, to sigurno. Budi voda, naravno, preporučujemo. Igor Arih, nekako mi se čini Deep Web, mračna strana interneta. Eto, ponovo smo tu, apropo vaše, da, internet. Dobrodošli na mesto koje Google ne može da pronađe. Da, pa ja sam čak i u romanu PR pisao o Deep Webu, zapravo jedan deo radnje je smešten na Deep Web. I sad, šta je zapravo Deep Web, pošto nije toliko poznato? To je deo interneta, možda prvo bolje da kažem šta tamo sve ima, pa da onda objasnimo kako je to moguće. To je deo interneta na kojem postoje ogromne, recimo, prodavnice narkotika, oružja, trgovina ljudima, lekovima, možete naručivati ubistva, kupovati kreditne kartice, pasoše,
hiljadu tako tih nekih stvari koje su naravno sve nelegalne i to je tamo moguće i potpuno normalno funkcioniše. Sad kako je to moguće, sam Deep Web kao deo interneta počiva na tehnologiji koja je različita u odnosu na tehnologiju na kojoj počiva naš konvencionalni internet koji poznajemo. Ta tehnologija korisnicima obezbeđuje anonimnost. Dobro. To je nešto što zapravo ta anonimnost dalje pruža, čoveku omogućava da sačuva svoju privatnost, što na ovom internetu više nije moguće. E, sad onda je tu anonimnost moguće i zloupotrebiti i to ljudi i čine i odatle gomila tih bizarnih sadržaja i pojava i možda je najšokantnija taj podatak o veličini Deep Weba. Neke najradikalnije procene o veličini Deep Weba idu do toga da on čini čak i do 95% interneta. Znači, ovo što mi poznajemo je zapravo kao nekakav vrh ledenog brega. Da, joj, eto, mislim, zanimljivo. A jel može da se stane na put Deep Web? Jel se pokušava uopšte? Deep Web u suštini nije nešto što treba zabraniti ili što treba suzbiti. On ima i svoje prednosti i dobre strane. Dobro. To što sam pomenuo da obezbeđuje ljudima anonimnost i privatnost koja nam je u tom svakodnevnom korišćenju običnog interneta uskraćena i Deep Web kao tehnološko dostignuće najviše ima primene u tim nekim represivnim sistemima gde se nadzire i strogo cenzuriše internet kao što su Kina, Turska, Iran i slično. Recimo, sam projekat Wikileaks nikad ne bi bio moguć i nikad ne bi uspeo da nije bilo Deep Weba. Tako da Deep Web je zapravo samo jedan instrument, a od nas samih zavisi kako ćemo ga koristiti, dobro ili loše. Tako je, to ste u pravu. I ove, naravno, novi romani Izdavačke kuće Laguna će se naći, je li tako, 18. decembra, kada nas očekuje manifestacija Noć knjige i nekako je to idealna prilika da obogatimo svoju privatnu biblioteku. Jeste, pa da, Noć knjige je jedna sjajna manifestacija koju Laguna radi već od 2009. godine. Sad se održava 18. decembra od 17 časova do ponoći u svim laguninim klubovima čitalaca, Delfi knjižarama. Biće i na sajtu knjižara Delfi, delfi.rs. Ono što je važno pomenuti je da te večeri popusti na lagunina izdanja će biti i do 40%. Ne računajući već postojeće akcije gde se mogu kupiti recimo 3 knjige za 300 ili 500 ili 999 dinara. Tako da će svi novi naslovi biti na tom popustu do 40%. Pored toga, naslovi svih ovih domaćih izdavača će biti na popustu od 20%. Strane knjige će isto biti na popustu od 10% i gift program će biti na popustu od 10%. Tako da čini mi se da je to... Poklončići i popusti idealno, da, tako? To je manifestacija koja je, ne znam, po meni značajnija od sajma knjiga. Bar meni kad gledam iz tog ugla uštede. Tako je, to sigurno. Ali nije samo to, tu možete sresti pisce, razgovarati s njima i tako dalje. I nekako mi znam uvek kada pričam i sa ljudima iz Izdavačke kuće Laguna, najbolje da odemo na sajt, da napravimo spisak, jel tako, koje knjige želimo da pogledamo ili da kupimo, jer će biti ogromna gužva, to sigurno. Pa uvek je gužva, eto, mi se trudimo da tu gužvu nekako amortizujemo čajevima, sokovima. Da, jeste, lepo druženje nas očekuje. A sad, ko se plaši gužve, može, ako je već na sajtu i pravi spisak, može da poruči sa samog sajta i knjige će mu stići za dan, dva sa istim tim popustima koji važe u knjižarama. Da, ako ne možete da dođete na sajt Izdavačke kuće Laguna. Aleksandra, hvala puno što ste večeras bili sa nama i naravno družimo se 18. decembra, Noć knjige. Hvala još jednom. Hvala.